problema. Recidamo ponovo centar Gorjak za obrazu. Radre obrazovanjiće ćete u nastavku kad se povraćali koje smo vježbe imali i što smo radili. Lijep je dan, malo je onako puše po vjetavrac, ali ništa strašno. Nalazimo kad puljaču na glavi, da. Dobro. Mjesec, ovu jaknicu dobro da. Ima. Budete sve vidjeli. Da. I... eto. Nešto je opet ljudi. A morate javiti. Eto i direktor priča da dobrodošli na naš kanal. S vama je... s vama sam ja. Morate nas prevodit što vam djeca priča. A kaj ti bi ova onda je vaj. Možda voli tamnije. I tako, eto. Znam da će dosta vremena proći od toga. Ovu nedjelju u 14 sati Vatroslav Lesinski, Leon Magic i njegovi, čekaj, malo je slika mutnija, čekaj, moramo je očistiti. A ne, ajde smiri se malo. Da, kao što smo rekli, dobro, ajde, ja ću. Evo Ivane, krećemo, Leon Magic i njegovi zabavni trikovi. Naravno, poslije nastupa vidjet ćete fotke, ne vjerujem da ću baš snimat, ali i fotografirat budem. Dosta je dvorana, sva tri termina je u istom zanosu popunjena. I to sve. Tako da... jesu ti Ivane želim možda? A, Ivane? Ja se željam možda. Znači, sva tri termina su popunjena. Mi idemo u zadnji termin, to je 14 sati. I tako. Da, malac pije vodu. Da, onda će. Evo ga, idemo. Vam bojim se da mi ne bacim bocu, da ja ne bi, naletio negdje. Nekon se sad nalije. Nek se on sad nalije i idem. Eto, čekamo da se mali napije vodicu, da ga ne druckamo. Jel, šef, jesmo mi spremni? A, probat ćemo krenuti, ajde. Hvala, neće bukati. Tako da, eto. Uživamo. Šećući se i tako da, eto, novi izazovi nas čekaju. Osim što sam ja mislim da neću moći ništa od danas, sam da jutro bila telakička. A gle, uvatila te, jesu treba... Ali dobro, sad sam poprata mojte protiv volova, pa će valjda to bar malo popustiti. Da. Kažem, ne znam šta reći. A zbog stresa mi je i kasnije. A je, zbog stresa radi budaletina koje mi imamo u kući da probu da letimo, jer ne znam, mi je najbolje kad se svi prave pametni, svi nema tu mile lale, a onda kad treba, onda ono, briga moja pređi na drugu. I kaže, meni je to, ne znam, ja nisam nikad volio križakac nikime, jer to mi je ono, a sad što kaže i odjetnik, spoj je takav i čekat nužno. A to ti se zove, kak bi se reklo, inat. Znaš, sad ću ti ja pokazat ko sam i što sam.
na kraju si samo jedna obična točkica u cijelom životu. Ali gledaj, ja sam znala za taj život. Užiš, tako da. Što god ti napravi... Što god si napravila, to je tako. Evo, pogledaj se u špigl. Ne, evo imaš špigl, pa se pogledaj. Tako da... Jednostavno ne. Ne, neću o tome, nego govorim samo sad na cijelokupan život. Kužiš. Ti imaš ljudi koji shvate i žele pomoć. Imaš neki ljudi koji se prave doslovce munjeni za bilo koji problem. Ono, mene se ne tiče i zdravo doviđenja. Kažem, to su luče. I to treba, kažem, to bi trebalo napraviti nekakvu komisiju za sve ljude. Ko je uopće spreman da živi, tko nije, ko nije. A ne da tebi policajac dođe u kuću i onda vam tebi priča kako si ti nekome nešto ugrozila život. Dobro da nije rekao, dobro da nisi rekao, znate, zna se. Ovaj stan u kojem ste vi sad, vas troje, to je vaše suglasnice. Ja imam 10%. To je takve zakone osmišljavaju da se ti ježiš. Pa nije. Šta je zakon? Na. Ne smišlji oni zakon. Ja, mislim, evo, znaš je tu takva kuća. A se već pametno. Evo, vragu, daj, pazite. Čer, kvala, latin, kod više rada si Nikola. Ne, tamo nisam. Ne znam. To je... To je sve tako nešto. A ovo se mata boka. Ne. Da, Ivane. Možda bolje da se ja požurim, jer vas je pasno. Onda je da se i tramvaja. Ne bih sad uvijek. Joj, crnila je bez mod. Što je, Ivane, šta ti je dosadno? Ha? Ili bi spavao, ne možeš. Ha? Jel je ribica? Ne znam. Ne, ja mislim da ćemo morati kroz Martića ući. Jer ovo je tu sad. Ne znam šta. Dakle, tu tako gužno se. Šta se bilo? Pa tu nikad ne bi tako gužno bilo. Tramvaj. Ja mislim da je nešto s tramvajima. Ma ne, promet ne. Ne, ne. Sad su na radio s vremenu bio javio da je neka promet ne. Šta je Ivan, šta je bilo? Kaj pjevaš ti? Ivane, kaj ti pjevaš? Jeli? Ajmo ljudi, maknite se, vidite da je gužba. Taj lik nije stvarna osoba. Ne, ma kak' je to ništa. Kancerogen. To ko da govoriš? Bio, ne znam je li čovjek, ne znam je li čovjek živ. Ja ne znam, ti ljudi koja su se napušili marihuanu. Ajmo. Ja ne znam, ljudi koja su se marihuanu. Ne, ne znam.
smo drapali. Da su se marihuane nije drapali, ajde uđe. Bila je na radi s vremena nešto. Da se spuzi da se negdje, negdje neko spuka. Ma to, to ti ljudi više ne znaju voziti. Ja ne znam zašto. Ti si jaš u auto i ti naganjaš to. To mi nikak ne ide. Ja. Šta hoćeš? Ono, daj se sjedni 15 minuta prije, pola sata prije. Polako se priča. Počela je djelovati tableta. Je. Alja, alja, eto, Ivane, mogu se ići s nama danas odvjetniku. Onda bi bio mali nasljednik. Alja, alja, alja. Ne znam. Rambe i srce gore negdje. Puklo. Ja ne znam, kud ti ljudi jure, šta im to može? Ivane, kaj je danas? Najjače bih kad dođemo do ovoga, onda kon spava i kad ćemo ga morat ćemo. Joj, mene, joj, crnila je, da, neka prometna je i petica se okreće. Idem tu pa kroz Martićevo, nadam se da nije toliko, toliko kužetina. Ivane! Ajde, ajde. Moraš spati danas na datum 25, da ne bi dala. Jedino ako da na 15, oko 15 sati ili 4 onda da. Da ne bi 25 dala u jutarnjem terminu. Jer njega vozim na cijepinu. Gdje je rekla doktorica da ga moram ići vaditi krv u glabos? Ne, ona metne Red Bulla pa potek. Znači. Ovdje mu je panda, ova, panda, lisica, kaj? Lisica mu je tu. Aha. Da, ne bi bilo veselje. Da ne bi bilo veselje ti navješćujem kuće kršćanske. Ne znam šta bi čovjek. Što bi čovjek? Onda, da ne priljevaš vodu bez veze. Vidim da se nisi sad zalepala. Kaj nisi se zalepala, više manje nisi. Ma ne, braća. Je. Veselje ti na višenje kuće kršćanske. Pa sve ima veze. Biće kao stari gramofon. Ali idi ti tuda. Hvala njemu. Nije na njemu, da. Upala mu iza leđa. I upošto ti kapica pada da oči, da. Da. I to se zato buniš i zato ne možeš vidjeti više slučaje. Da. Okay.
Ima je ljubav, kaj je ovo zgrada, vidi. Olaj! Vidiš, pravi motor i motor zvani pila. Sada ako može voziti te male skuterčiće. To vidi bembure, mamice ti, tvoje jareće. Trebali bi u ponedjeljak posle važenja naručice u Rio de Janeiro da se lijepo upicanim da budem forever forever da budem trajerčina, je to pravo? Šta ti je? Šta je sad majko? Šta sad? Odmući. Tu idemo, tu idemo. Treba sam ići u tramvaj, ali vidiš da je gulično. Ne znam šta je s tim klincima i s tim zetom. Već mi idemo na jetra. Tak se ponašaju i taj... Ma više vozači nemaju ni živaca. Voze se ko da imaju feferonku u guzici. Mislim da sam ja upravo dobila. Pa samo je stisni vazno. Da. Ne, napravi jednu. Jednu kobasičku i dobro, kaj. No, pa kaj. Sve to dalje gdje. A ćemo mi malo dodat gasa. Ne znam kad Mario počinje. Daj gasa, daj gasa. Daj ga. Samo kak će ja s njim po onom šoderu, to će biti veselje. Veselje ti na vješću je kuće učanče. Kaj? E? I tako. I tako ljudeki, mi smo danas ujutro bili kod sreće kao odjetnika. Ponašali smo se kao utjerivači dugova. Inači danas je 7.19.4.2024. Ja sam mislila iz peta. Ja sam mislila iz peta. Tako, ne znam. 25. godine. Nije 25. nego peta minus. 25. pa kaj ti je? Da, šuti. Ne izvrči. 25. dobro. Peta, ne 25. nego peta. Samo ima da pura sada. Druge strane. O majke ti. Majko. Da. Da, da. I tako kažeš Ivane. I tako ti u nedelju upeš. O, pa. Vidiš, noge mrdaju. Ko antene. Tako ti, Ivek peš u nedelju na predstavu. Jo, ne znam šta bi. Sam bi čovjek više rekao.
sve kao bi rekao. Ljudeki, da je bit tata super je. I još kad nemate ljudi kojima se penju u život i rade sranja oko vas, a da su oni problematika, jesu. Ja ne znam zašto takvi ljudi prosto. Kaj ti rekla da će biti kiša danas? A ne znam, ja. Pa kakav si ti sva prognostičarka? Da ne znam što će biti kiša. Moraš to uvijek jako dobro znati da će biti kiša. Evo si se zavipala, da, on... Ovo je ispravni sam tu na... Da. Da. Kada te stiže poruka? Ne, ne, onda ovdje. E sad ćemo vidjeti ako nam naš Guardian Božo nešto sredi. Bila bi to i tekako dobro. Bi bilo i takako dobro da nam nekaj sredi i da mi lijepo znamo. Evo ja idem palac. Kako nešto sve. Tako i taj zet, ja ne znam šta je sa tim zetom, stvarno taj prometno nesveće, ja je to možda montirano, nije, ili ljudima više ono taj kak se zove, cijeli svijet i taj, mislim to, ne, vrijeme, ne znam. A kad gledam imaš ti nekih ljudi koji imaju toliko bolesti sjedaju za taj volan da je to nečuveno. Onda ono. Čekaj da mi kaj se tu dešava, dakle si mi ti van kazan brate. Nešto se zbiva. Nisi u kazan. Da. Druga supruga nije u kadru. E sada je. E sad koliko će biti u kadru. Ne moramo se žuriti, imamo vremena, barem ja tako osjećam. Da imamo vremena. Lagano se krećemo. I tako neki van. Gleda kam ide. I to je to, nek se pomalo dijete uči. Tako da, meni je Ivan loš, ja mislim da njega ubija i atmosfera tvoje kuće i kuća i prostor i sve. Vidi. Ne znam, evo stvarno šta, gdje, kako.
to se tako, ne znam, je li to društvo, tako više, ali ja ne znam, ja se čak razmišljam da je više cijeli svijet poludio i da to je, da više nema niko, nema nikom odnos. Da je to sve sad ono. E sada ti odvjetnik, ako će poslati Damiru u Pulu, e sad ćeš tek vidjeti odvjetnost. I rok od 15 dana, e ono, kad sam čuo tu rečenicu, draga moja, ja sam ono... Ajde malo svečki pomaknu te. Aj, koji su to? Ne znam tu da leti neki biciklista da vidiš kako će. Pogodit će me i mene i tebe i malo ova. Da, šefe, vidiš kak ti znaš. Više ako on pjeva neka. Ej, Ivane, a koja je to pjesma? Joj, daj. Ne, nemoj ti još. Pa moram pjevat, no i da je čovjeka snimao sport. Da. Moram se pjevat, no. Da vidim kad moja Dragana ne pazi na čukicu, lukicu. 14.33. Dobro. Stižimo. Stižimo. Na vrijeme. Tako. Tako. Ništa, ništa, Boga, ništa. Ja ti zađem kao zvučnik, znaš. On je prezvani.
Aj, što ti zvuči? Ugasi se. Ne mrem se ugasi. Smanji se. Da je pjesa nije. Ajde, ne, ovo neće biti dobro. Kaj? Šta je bilo? Mislim da sam pođe dobro. Pa ne znam, vrati se dobro. Ja ću nastaviti sam gore. Sad, što vam idem do... Jer ga moram na WC, ne mogu više. Onda odi tu.
To naše... I? To je to, no nije... Bilo ono kad sam samo... Dosta mjegu. Da. No, ali nije bilo... Da. Da je bilo ono kad sam rekla, ne bi uspjela izdržati do noci. Yes. Ja sam dao gasa, joj, e, od dole, od Draškovićeva, do onog, od one trgovine, gdje si ti gledala cipele, šta si gledala, torbicu, kaj smo gledali, ono da bi tamo kupovali, ono na čošku u Draškovićeva i Uršićeva, sve do ovdje, uopte, ja ne znam šta je, ali to je sve puno klinčadije bilo. Ljudi, to ovo kad sam ja prešao trg, pa ovo tu, po Ilici, pa to ljudi idu ko pijani. Doslovce ono, ja idem ono ko cik cako zmija. Reko sad gazim sve pred sobom, više me niko ne ferma. Ono, doslovce gazim. I onda sam dao gasa, rekao, ako ti ne budeš išla, ako se budeš vraćala baki, rekao, bolje da si kod baki nego ova dole, može šta ja znam, šta je u njedinoj moći. Ne znaš i ništa je se vrti po glavi. Sad ću tek pizdarija kad vidi. Da smo tražili novice. To sam počeo. Pa ne ide ni lijevo, ni desno, ali... Onda Ivan nešto na trgu počeo plakat. Jadan, ne znam, ja sam malo pogasio. Povuku po onim kockama. Aha, da, aha. Tako da ona... Ne bi se nakladio. Ne bi se bez ovo... Ma kaki. I ona priča, ona melje. Ne bi se baba maknula. Ma šta, ona priča. Ma koje djete i roditeljsko? Ma kaj. To tako sve. Ne bi se to pomaklo. Ni milimetar. Ja ne znam šta je s tim ljudima. Ja ne znam šta je s tim ljudima. To treba eutanizirat majke. To pozna, nema kulture više. Nema ničega ono. Pa ja znam dok sam bio klinac. Kad vidiš trudnicu u tramvaju. Digni se. Kad vidiš stariju osobu, digni se. Kad vidiš roditelja s malom djecom, da ih mogu kontrolirati, digni se. Ne, ma kakvi, to, klinci, to bi, srednjoškolci, šta? Još da uzmu dva mjesta, on metne noge, njega noge bole. Ma ja bi to rešetao, znaš kako. Koji je ovo kaj detovca mlata? Ma šta? Jesi pretukao službeno lice? Jesi. E sada. Po Republici Hrvatskoj. Po Ustavu Republike Hrvatske. Lijepo poslati policiju. Ti lijepo u maloljetnički zatvor. A starog strpat na sud da odgovara. I lijepo mu uzet cijelu plaću. Ili... penziju, šta ima već. I jedno 10 plaće, tako. I da vidiš. I onda će se oni djecu, ne, oni su prepustili ta tehnologija. I onda prepustili, kužiš djeci da rade ko šta hoće i gotovo. I tu je gotova priča. Tu više nema odgleda. O majke, to što je djelo s ja. Da, znam, šta je to. Ne bi to tako uredili. Ne, zagrijala sunce i sjava iz toga. Da. Ja kažem, ne znam. I onda kažem da su adolescenti, kako oni kažu, na drogi i na cigaretama,
i na alkohol i na mobitelj. I gledaju TikTok i rade sranje po gradu. Ja kažem ne znam. Koja je ova tvoja dola ispod nas? Ona se ne zna drugačije ponaša. Ona ima to i ona živi u svom svijetu. I ona ne zna da bi trebala ovo, da bi trebala ono. I onda ona meni drži prodike. Kako treba ovako, treba onako, treba to ovako. Ma daj mi, nemoj molim te. Ja sam volontirao u firmama gdje se znao, redit on i kultura. Samo što to više ne pali. Sad, ako nekome šta kažeš, sad se odvjetnici face, kužiš. Odmah ti ide tužiti, odmah. Ko ono kažu, frizerku možeš tužiti jel te krivo ošišio. Za što? Za 15 eura. Pa to je samo papir ga košta 10 eura. I bojane ga košta, ne znam, zavisi kakav je printer. I sad će sljedeći nagađati. To drugo ovo, kaj, kod ujne, pa imamo veliku svotu, ove, 400 eura, znači 300 eura je negdje 2500. Zapravo, da, tu negdje, 2-3, morat ću baš pogledati. Negdje oko, zapravo manje. 300 eura, 3500. A? 200 eura, 3500 kuna. Da. I to je to. Nekaj daš mi. Da. To sam. Ne znam. Ja plaćam režije za nju i za sve i šute. A ona će mi se prčit, ona će čer pumpa protiv nas. Jer Boga mi nećeš. Boga mi nećeš. I sad ako je na centar nešto beknula, pa da vidiš. Što kaže odvjetnik, mora to, mora. Ne, i centra treba naučiti reda. Gdje je centar bio? Jel dao? Jel dao za malog novce? Jel se mogu dobiti? Jel mogla djete dobiti dječji doplatak? Pa barem to kratko vrijeme. Ne, oni su gledali novce. I onda lijepo molim, što? Trebam se boj centra, ne. Kad meni centar bude dava za mališu nešto, i onda možemo razgovarati. Mislim, da ne kažeš da ja ne želim, to je moje dijete, ja sam skrbnik i ja ću plaćati se makar ja ne jeo i ne pio, ali ja ću njemu se prilagoditi. Ja ću mu slediti. Što god treba. Jer meni je dijete najvažnije i to je to. Meni je dijete najvažnije i to hoće da bude po peri. Ako dobro. Eto nas, dragi moji, skoro smo došli do cilja. Evo ga, skoro smo došli do cilja. Imamo još nekih, pa recimo, ajmo reći u minutaži, 2-3 minutice. Tu ćemo malo usporiti da ne bi se zrmali kolica i... Malca. Malca, malac je zaspao, malo se javlja pri trgu. To ste svi jako dobro čuli. Tako da mi ćemo sad u ovom dijelu biti jako, jako, jako spori. I tako, eto vidiš. Kia! A kao što smo rekli, u nedjelju se ide na predstavu. Na predstavu. Na Magic Leon. A meni je to tak Leon službeno napisao, ko da ja nisam, ko da prvi put ono. A dobro, to je već možda navika ono. Vidi Goga, ide tvoj omiljenko, vidi ga. Ide tvoj omiljenko. Ne, ne, ne. Ne, ne, nije to moj ljubimac.
Vidi mog ljubimca, vidi ga. Piše Zlatko, ali nije Zlatko. Vidi mog. Njima piše i naprijed ovaj Smart, ali ovo nije bio, ovo je nešto drugo bio. Slično njemu. Ne. Je, to moj ljubimac, nažalost. Ja volim malo jače auto. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Passat. BMW, Škoda. Volkswagen. I tako, te stvari. Eto, nastavili smo. Da. Da sad se odjavljujemo. Da sad se odjavljujemo. Vidjet ćemo. Opa. Koliko je uopće sati. Evo, 15.17. Aha, ti imaš već 45. Pa ništa, budemo se tu sparkali. Ćemo se sparkati, sparkati. Evo, tu ćemo se sparkirati. I to je to, ljudi, vidimo se. Ja. Thank you.